I pozdrav ljudi, ja sam Luka, evo nas još jedna epizoda ljudi u ovoj epizodi. Samo da budem flash. Evo nas još jedna epizoda ljudi, u ovoj epizodi sam htjela da vam pokažem. Ove brate. Šta? Da, ovo sam snimaš na novom kanalu. Da snimao sam na starom kanalu Luka Games, imam 20 nešto pretplatnika, ali ne mogu da uđem u njega, zaboravio sam malo, nisam zaboravio, ne radi me na to. Snimao sam na starom kanalu, ali ovoga puta na novom. Tako da, ovo je samo tako najava. A i da, sad sam upravo snimio kako skinuti instalirati Bully, samo nemam mikrofon, pomenio me se. I zato ću da snimam igrice bez, ne samo igrice, tutorial isto. Bez mikrofona. I da. Možda ću ponekad i da snimam sa Iggy Playera, pošto pričali smo ponekad i na Facebooku. Ne pitajte ga. Uđite na Facebook, kucite Iggy Player kako je i na ovo. I kad uđete tu, napišite mu poruku, piše stvarno sa mnom i to. Znači vam možda, ali može odgovoriti. I da, ne znam da li će da snima ovo, možda kad kupi facecam, jedva čekam kad kupi facecam, brate. Pa ljudi, neću da snimam sa njim, brate, šalim se, ali spomenuo mi isto je imao klipotost po meni od Facebooka. Rekao je Luka da li mi slušaš Luka ili još nešto, i rekao nemam pomoć što nisam siguran. Tako da, ja to samo najava, a link će biti u deskripciji. Koje sam igrice skinuo, recite mi koji tutorial od koje igrice, kako skinuti i instalirati GTA 5, ne mora koje sam skinuo sve, može koje želite. Da. I da, ja sam ubacio Assassin's Creed 4, i 3, imam puno igrice, i da. Znači ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, lajkite, tako da stavim na tabletu. Pa, mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao! Ćao! Ćao!